Veliki pozdrav svima ovdje sa Koreto Bara, gdje radimo još jednu epizodu mojih Top 11. Posle velikog uspjeha sa emisijama u kojima su gosti bili Dario Srna, Nenad Lalatović, Mauro German Camoranesi, ovoga puta opet imamo jednog specijalnog gosta koji će, pretpostavljam, izazvati vašu pažnju. Dragiša Binić, član čuvene generacije Crvene zvezde. Dragiša, veliki pozdrav i dobrodošli u mojih Top 11. Dobar dan, hvala. Evo, i ovu ću emisiju početi sa jednim člankom, sa jednim insertom iz novine iz tog perioda, u kome kaže: njegova karijera, to je scenario za film. Vrlo uzbudljiv film, čudo neviđeno, padovi i usponi, dokazivanja i posrnuća, i uvek uspravan hod. Bez obzira na buran život, fudbalski i privatni, niko danas ne može da kaže: prevario me Dragiša Binić. Poštenjačina do daske, ali i momak opakog jezika. Jel dobar opis? Vjerojatno me taj dobro poznaješ. To je neki novinar Tempa bio sada, ne znam ko je pisao, ali sjajan opis, ja mislim. I karaktera i ličnosti. Obuhvatio je sve. Jest, jest. Bino, propozicije znaš, dakle idemo klub po klub, kratko šta te vezuje za taj klub, onda izvučemo igrača, upišeš ga na tablu, evo, ova tabla je od ovog trenutka tvoje vlasništvo. Tu ti je marker, okreneš ovde i... Vlasništvo samo sada ili samo sada, planiraš da budem trener? Ne znam da li ti je kasno već, ali ti se posvetio nekim drugim stvarima. Ne. U svakom slučaju krećemo od napretka. Početak 80. godina, tu je sve krenulo. Tri lepe sezone od 80. do 83. Šta te sve vezuje za napredak? Pa vezuje me, to su početci moji fudbalski, malo razočarenje u jednom početku, pa posle... taj inat koji ja imam u životu i koji ne odustajem i hoću da pokažem. Šta razočarenje? Dolazim kao klinac u podmlak Napretka, ne mogu da igram, igraju mamini, tatini, sinovi. Znači i tada je to bilo, ali manje mnogo. Ja prekinem i neću igram, vratim se u Trstenik. Imam isti slučaj u Prvoj Atletici Trstenik. Ja ljut igram za moje selo, moje mesto, znači onu najnižu ligu, kako su tad zvali to, patikari ili tako nešto. I za polusezonu ja budem dan preko 50 golova. E sad je Napredak došao za mene. I ja nisam hteo da igram. Pošto sam trenirao bio dobar gimnastičar, prirodno brz atletičar, trenirao nešto karate do tog pojasa dok sam imao u mom gradu i neću. Onda je Ćale bio taj koji je insistirao da ja, kad su oni došli za mene, ja neću. I onda me otac naterao da ipak prihvatim. Igrao rukomet, branio rukomet. To sam teo da kažem, da je rukomet igrao. Branio sam rukomet kao klinac srednjoškolac, branim u to vreme elitnu ligu naše takmičenje, znači teško je kao dete. Što se videlo, da si golman, ne možeš da budeš normalan, malo mora da si specifičan. Na svoj način, da. I onda dolazim u Napredak, potpisujem, znači preskačem školu u Omlensku, samo 6 mjeseci igram za podmlak i sve to što me naučio u fudbalu u tom delu je Ivanović trener, to je brat od Jordana Ivanovića, novinara vaše kolege. Tom čovjeku sam najzahvalniji za sve što sam za taj kratak period naučio u fudbalu. Šta treba da radim, kako treba da radim, kako treba da budem uporan, da ne odustajem, da to što imam dograđujem, a ne i ono što nemaš normalno da malo ispraviš, ali uvijek je tražio igrača koji je takvog tipa da to što mu je najbolje dovede do vrha. Nije volao, recimo, igrače da imaju sve, a na kraju nema ništa. Tako da sam njemu najzahvalniji za taj početak, moj uspeh koji sam kasnije napravio. Dolazim u tim Napretka iz Kruševca koji u to vreme igra Evropu. Dete sa sela, znate kako se ranije poštovalo, stadion pun, nema mesta, karta više se traži. Napredak tada počinje igra Evropu, drugi u zemlji. U tim gdje je Simović, Pešterac, Babović, Kramarković, Rajković, Tupović, Novica Kostić, Dragulju Kostić, Jovanović, Panić, Čop, Ahmetović, Jašarević, Knežević i ja kao klinac rezerva. To je reprezentacija u tom momentu u Kruševcu. I to je taj moj početak i u tom u Napretku igrali smo Evropu, Dinamo Dresden, tamo smo igrali... Jel si igrao obe? Ulazio sam. Ja sam tad kao klinac prihvaćan. Čak nisam ni počeo pripreme s prvim timom, nego odlazim na Jelsi, se povradi jedan igrač Napretka, onda ja nahrano odem na Jelsu i meni se desi lom nosa, tako da
težak taj početak. E se sećaš neke konkretne utakmice u dresu Napretka, recimo u ligi ili, ili nekog gola, nešto što je specifično? Pa, ništa nijedna posebna. Sećam se recimo, ono, ja ne igram tu utakmicu, ali se sećam te utakmice, recimo, Dinamo, Hajduk Split, Napretak Kruševac, Hajduk Split. Gde mi puštamo Dinama, Hajduka. Posle toga odlazi Simović i Pešić u, u Hajduk. Gde Simović degažira loptu što pre, ali degažira u vizda koja pada u 16 metara. Njih neće, a mi hoće da ih pustimo, njima je trebalo nešto šta i već je bio, da bio neki dogovor oko odlaska ta dva igrača naša u Hajduk. I to je početak kraja Napretka. Meni je to stalno u glavi bilo da eto vidiš kad nešto ne radiš kako treba, nije to sportski i nije kako treba. Tu, od tog momenta Napredak stalno pada, pada, tavori, ulazi, vraća se, ali više nikad nije tako jaka ekipa. Jesi ti pokušao možda da se usprotiviš toj odluci da se pusti? Pa nisam, nisam ni mogao da imam uticaja tokog, ali i kad mene kod, kod igrača koji je klinac, koji tu sve već treba to da kasnije bude on taj, to onda zasmetalo. Zato sam imao tu vodilju kroz život posle da nisam igrao utakmice ili nisam znao. To što se priča te nameštene, ne znam kako se namesti utakmica, da ne znaju igrači, da ovo. Osim jedne gde sam s reprezentacijom kao posle kasnije igrao negde u Indoneziji dole. Na turniru nekom ja sam bio najbolji strelac u, u predfinale i, na, i, i najbolji igrač. I onda ono vreme oni video rekorderi, nešto smo dobili neki, ne, da pobedimo 1-0, da, da im ne damo desetak. Međutim, ja sam bio taj koji dam taj drugi, vidim, niko se ne raduje, ni moji drugovi, ni klupa naša, niko, frka. Na kraju mora sada vraćam, mi već potrošili to što nam dali. Pa. Ali ne namerno, vide, videli su ljudi da nismo to namerali, ali se desi. Hoću da kažem da je i teško namestiti bilo šta. Znaš, tu je 22 igrača ili 26, 25, koliko. Mnoge stvari mora da se nagode da se nešto to tako radi. Da se režira, da. Da. E, u Kruševcu se sarađivao i sa Peđom Stanovićem, ali tako, u tom trenutku, čuvenim kondicionim trenerom? Tog momentu, razni se tu treneri promenili, jednog momenta imamo trio trenera. Ja mislim da je bio Đora, Šeki i još jedan. Napravak imao tri trenera, ne jednog, nego kao tri su... Trojna komisija. Da, da, tako. Mm-hmm. I tog momenta mene Zvezda hoće. Bio i Mihić. Bio je Mihić pre toga i bili su razni trenovi i Toma, Kaloperović. Toma Kaloperović u toj jednoj generaciji. Sećam se anegdote da je Toma sa Mićem Jovanovićem, Boživoljom, koji je bio desetka naša, koji je znao futbal mnogo. I sad ovaj, ne stavlja ga Toma, a frka pritisak javnosti navijača, jer vole Mića, on je ljubimac Kruševca. I on na jednom treningu kaže, ajde, majte, na 30 metara, Miće onakav kakav je, nije, Toma onakav kakav je, trener nije mogu da ga pređe. Kaže, ne možeš da igraš, kaže, za mene ne možeš da trčiš. Ja, to je interesantna stvar. Čekaj, vi ste nas i Peđi Stanović ostavljao petarde ispod automobila? Ne, ne Peđi, ne Peđi. Kome? To je kasnije bilo ovdje u Zvezdi, ali tada u tom momentu, da se vratimo na Kruševac, Zvezda mene hoće, ali tog momenta sam ja neophodna napretku. Imam ugovor, sam već potpisao profesionalni. I sad, Zvezda s Napretkom ima dobar odnos. I onda kao da sačekaju, o, nisam im neophodan sada, nego da sačekam pa do godine. Sad ja ljut što to tako neko o mojoj sudbini odlučuje, a ne pitam se ja. Ja jedino mogu da raskinem ugovor tako što upišem fakultet u drugom gradu gde nema u mom gradu fakulteta i onda ne možeš da me zadržiš ako imam ugovor. Mm-hmm. I upišem difu, niješ i pređem u Radnički. Iz inata sam otišao, zbog toga što me nisu pustili. Što su oni rukovodili tvojom sudbinom. Da. Ajde, zvuci jednog igrača Napretka, pomenuo si puno zvučnih imena. Razmisli otprilike, koncipiraj tim da bude mesta i kasnije za ova velika imena iz Zvezde, Slavije, reprezentacije, ali neko ko, ko iz Napretka zaslužuje da bude u timu i samo ga smesti negde na neku poziciju. Pa Golmana Simovića. Zorana? Da. Okay. U to vreme reprezentativac, kapiten. Radili smo ovu rubriku i sa Zokijem. Čuveni Čoče. Čoče Simović, legenda jugoslovenskog i, ajde da kažem, turskog futbola. Tamo ga još više cene, čini mi se, nego... Da, evo imamo tu jednu anegdotu. Sada kad je bio predsjednik Turske ovde. I
on je igrao sa njime. On je igrao, taj je igrao centar fora Erdogan, ali tako? Erdogan. Igrao i ja dobijem od ljudi, pošto znam, naši, sam ranije bavio politikom i znam sve o našeg predsjednika. I Erdogan je tražio da vidi Simovića, imali su tu, ja mislim, u Hajatu neki koktel, doveo nešto. I onda je mene od predsjednika našeg učio, našli su me da nađem Simovića da ga dovede. Eto, tako da znam baš taj detalj, jer on je tražio Simovića da ga vidi. Neka anegdota sa terena? Sa terena, jedan od retkih golmana kome ćeš dati go kad izađeš jedan na jedan. Takav osjećaj onog zadnjeg momenta, kad taj zadnji pas kad gurneš loptu, on je tad ulazi u šut, ne kao današnji golmani da pada nazad, on tu ulazi širinom tela i teško mu daš dati gol kad izađeš jedan na jedan. To vam je bila specijalnost. Da. Radnički iz Niša, eto, pomenuo si je zašto si otišao iz Napretka u Radnički iz inata. Jel si posle i igrao iz inata za Radnički? Pa ne iz nekog inata drugog, nego zato što čisto nisam tip da mi stalo da mi neko kroji sudbinu sa strane. Da ti se nameće nešto, da. Znači sve može i da se dogovorimo, može i prihvatimo, može prihvatimo nešto i što nije kako treba, ali da znamo zašto to radimo. A ne sad neko tamo za stolom ili u kancelariji za neki drugi odnos odlučio meni ideja. Ne pitam se ništa, ne pije to vodu kod mene. Znači, ne prihvatam to, možda nesvesno, nekad moram, ali kad znam, teško prihvatim. Odlazak u Niš, dolazim u klub koji je u tom momentu četvrti u zemlji, igra Evropu non stop, to je Real sa Nišave. Dolazim u to vreme, nastroje Gogić, Pejić, Antić i naš četiri igrača. Dolazi u to vreme, posled godinu dana nam dolazi Maza Vasilijević, a to kad Pixi odlazi, pa Zvezda daje 2-3 igrača za Pixija. Jedna ekipa koja igra Real sa Nišave, specifičan grad, voli fudbal, ali težak grad. Teško za igrača van tog regiona da prihvate. Kad te prihvate, sve u redu. I jedan tim gdje ja u tog momentu na mojoj poziciji, ako je desno Beganović, ako je levo Aleksić, ako je centar fora Vojinović, sve igrači, već igrači. I tu ja i Pixi, pošto smo i družili se kao klinci, tamo živjeli zajedno u stanu, ulazili smo u taj tim. Njega više forcirali, naš repstacija, već je bio repstacija, tako da i to je naš početak. Kad si osjetio da su te prihvatili, kažeš teško su prihvatili igrača sa strane, da li je bila neka utakmica da si odigrao onako baš brutalno i da si osjetio da su te u tom trenutku prihvatili kao svog? Ne samo utakmicu. Tu te drugačije malo te prihvate kao čoveka. Kad osjete da znaju na čemu su sa tobom. Znači znaju, ako smo rekli da, da je, ako smo rekli ne, sigurno je ne, može oni da prihvate poslije da, ja ne, ja ostajem prim ne. I oni su vidjeli da je jedan drugarski odnos, nema između nas tajni, nema prodaje, na terenu se igra i gine se za svoj klub. Nećemo, važi i nećemo, ali je tu uvijek drugo kad treba da se dogovorimo oko premija, oko nagrada, oko plata. Čak i ja kao klinac u tom momentu iznad njih sam bio tu na neki način ne inicijator, nego onaj koji će da kaže to što moji drugari misle. Znači, neću prećutiti da imam Obradovića u tom momentu koji je repstiva s levi bek, kapiten, igrače sa jednom istorijom već iza sebe. Ali su odatle, pa njima je nekad bilo i lakše da je neko sa strane mlađi. Ali nam je prolazilo, da smo igrali dobro. Nismo mi nešto ni posebno tražili, to su one osnovne stvari. Da možda preživiš normalno u toku mjeseca, da možda imaš za familiju, za kuću, da izađeš do grada. Ni auto nemamo. Znači, teško je da kupiš auto. Imaju 2-3 igrača kola. Znači, to je tako... Jesi ti imao kola? Kola sam imao od Čaleta, ne svoje. Koja nisam imao stalno, nego kad... Šta si vozio? Šta je Čale vozio? Pa tad je bila ona Lada. Lada, ona specijal, tako nešto. U to vreme Lada auto. U to vreme već počinju priča. Imali su ona 2-3 golfa, kako sećate, Radnički dobio nešto oko nekih ulaska u Evropu, pa su dobijali neki Sarajeva, su dobili 5-6 golfa koji su oni kupili i to.
koristili, da. Već u to vreme počinju priče o Dragiši Biniću kao potencijalnoj zvezdi prelaznog roka. Zoran Čolaković je izjavio, kaže, o Bininoj brzini ne treba trošiti reči. On je vihor na terenu. Uz neke manje korekcije u tehnici mogao bi da bude igrač evropske klase. U Radničkom si nosio dvojku i sedmicu. Igrao si beka i krilu, u zavisnosti od protivnika i od utakmice. Pa vidite, gledaj, jednog momenta Radničkom falite po desnoj strani taj bek. Da li Gavrilović se povredio ili nešto, ne znam šta je bilo, ili je trebao da ide. Duca Nenković, trener, i vidim ja na pripremu, mene vraća. On sad, znajući moje fizičke predispozicije, on logično razmišlja, dobija jednim udarcom, ubija dve muve. Znači ima me na beku i ima me stalno gore visoko. Ali ja neću nositi dvojku, sad je tu problem. Mogu to da zatvorim, ajde, prihvatam, ali ne mogu dvojku. I onda ja igram broj 7, ali igram pozadi. S tim što igrač, ako se nametnem, onda se ja nametnem gore sa 2-3 ponavljanja i dvojica treba da me isprate. Znači, stalno visoko i stalno se ponavljam. Mogu da stignem da se vratim. Tako da više sam igrao napred. Ali sam samo 2-3 utakmice igrao to. To već posle, kasnije sam igrao stalno napred i pre toga sam igrao napred. Centra fora, pa sam posle na desnu stranu jer imao sam tu već Beganovića, ne može da skloni Beganovića, ovamo Aleksića levo, dva krila dobra. Imao sam Vujinovića kao centra, ovog Mitoševića kao centar fora, tako da... To su ipak legende Radničke, tako teško je ti kao klinac da upadneš odmah tu. Ali ova pozicija je naterala da... Igraš oba pravca, da. Čuvene utakmice sa St. Galenom, Interom iz Bratislave, pa Hajdukom iz Splita. Eto, žreb je spojio dve jugoslovenske ekipe u četvrtfinalu Kupa UEFA. To je ta sezona. Šta pamtiš iz tog perioda? Hajduk vas je lako dobio i u Nišu i na Poljudu. Da, ali sad da se vratimo, moj debi, baš taj Hajduk. U Kupu UEFA? Ne. U prvenstvo? Ja mislim da je prvenstvo. Napredak u Splitu. I mene stavljaju da igram levog beka, desno beka čuvam Šurijaka. Zbog brzine čuvam Šurijaka. I lepo mi kaže trener, bez kontakta, jer već mi vodimo 1-0. Stisli nam sudija, navija. I svakog momenta se očekuje da nam sudi penal. Jedan aut tu po toj strani, on baca Šurijaku loptu u 16 metara, on je gura pored moje noge, leve, i ja ne pravim kontakt. I baca se i sudija na penal, ja sećam kao klinac. To mi je debi utakmice, to igra izvanredno igram, nije mi nijednom prošao, ali penal na damu. To suza stiže, ali tešete kolege igrači, ali šta da radiš ispade i oni tu izjednače. Ko je bio sudija, sećaš? Imao Tauzer neki, ali tako nešto. Subotičanin onaj. Ne, ja mi, da li je on... Ili je... Taušan? Ne, ima... Da li je Slovenac jedan u to vreme? E, moguće Slovenac, da. Neki Slovenac je sudio. A od ovih kuta mi sećam se tog St. Galena. St. Galen koji... Ja ne znam tačno rezultate, da sad ne pogrešim kako je to išlo. Ali... Gdje smo mi tu... Igrali bar i mi smo igrali dobar futbol i u tom momentu. Teže nam je bio taj Hajduk, sam si rekao da naša liga je jaka. Naša liga, jačina naše lige ti određuje poziciju u Evropi. Koliko ti je jaka liga, toliko možeš u Evropi da napredeš. Uzmimo sad Barcelonu, dovedemo je ovde dve godine, posle te dve godine ne možeš povede nikoga više. Takmičan. To je tako. Znači, bez jakog takmičenja nema ni igrača, nema rezultata. Nažalost je... Radnički Hajduk su 2-3 godine stizali do polufinala Kupa UEFA. Da, da. Znači, bili smo... Za svako poštovanje, da. Normalno. Našao si se na meti Zvezde. Kao igrač Radničkog došao si do dresa amaterske reprezentacije Jugoslavije i pomenuo si taj turnir u Indoneziji, jel to... Da, to, da. I u Singapuru je bio neki... Da, u Singapuru, pa posle Medanja, kako se zvao to mesto gde smo igrali. Tu si proglašen za igrača turnira i opet si dospeo u žižu interesovanja velikih klubova. Pričalo se da si jednom nogom bio i na Poljudu, drugom na Marakani, da te zvao Blažević, a interesovao se i Partizan.
Bio sam tačno na razgovoru sa Ćirom. Utakmica u Nišu, ja ga dobijem sam tamo. Pa utakmica Zvezda po nekom blatu, ja dam go i pobedimo Zvezdu 1-0. Gde je u to vreme trener Vasović, koji menja jednog igrača, pa ubaca drugog da me čuvaju. Pa ne znam ko još se menja tu trećeg i ja im dam gol, onaj go kroz noge golmanu. To me je dovelo, ta utakmica je dovela u Zvezdu. Ne samo ta, ali ja sam te velike utakmice, meni je to bilo izazov da igram. Znaš, stalno pratiš, stalno medije, stalno su oni, stalno, i onda ti hoćeš to da pokažeš da si ti bolji od njih. A Dinamo je bio razgovor pre Zvezde. Ćira je zvao onog mog kuma Stanka Gumbara, koji je u to vreme menedžerisao, mlad, ali bio bolji menedžer tada dok je bio mlađi. Rani Radovi. Da, da, on je Krlju Radovića nekad odveo u Rijeku i od grne igrače rani. Muslina, recimo, i te. I sećam se nekakvi snake, zatvoren autoput, klizavo, policija nas pusti da prođemo samo mi, pošto idemo na razgovor. Dolazimo tamo, sačeka nas on, sačeka nas onaj sekretar. Poznati onaj sekretar stari, kako se zove. I sad on kad me vidi, kaže, gde si sine da mi ulepša sliku? Znaš kako je Ćira znao. A u Nišu je, kad sam mu davao gol i kad sam prolazio, uklizavao. On je volao, znaš, da s onim belim šalom, uklizao onu šljaku u onom modelu. Pa šta mi to radiš? Znaš kakav je Ćira bio. Znao je da igrača... Da napravio atmosferu, daj. I dolazimo tamo, sad i opet tu jedna anegdota. Po onom vremenu došli, razgovaram i dogovorim se ja nekih 150 maraka u to vreme i Citroen BX izašao je tada. Ja tražim to na jedan, su mi stan. Na jedan prihvate to. Stan u Zagrebu ili? Da, u Zagrebu, ako si već tamo. I tad je u to vreme, mi smo svi maštali kao deca i kao igrači, dobijemo stan. Suština je bilo stan, što danas već drugačije priča. Tako su dolazili u Zvezdu igrači i ja kad sam dolazio. I Ćira zove ovog sekretara i kao, sad čekajte, onda u jedan koverat stavi nam da li je 15 ili 20 hiljada maraka. Kao, evo ovo moj konto, znaš, to te kupi tako. Kao predujem. Ne otvaramo mi to. Dolazim u Beograd noću, kasno, sećam se, radila Nana i mi direktno dole u tu diskoteku. Ajde, vidimo šta na poslove. Pogledamo, mi smo to večer to završilo. Bez muzike uživo, znači plaćili smo ono na zvučnu muziku. I to je anegdota sa Dinamom. Međutim, Zvezda dolazi preko Vlada Cucić, Vlada Čizmić. Tu je uticao dosta na moj dolazak pokojni Milja Milenić. Radnički igra jednu utakmicu u Bugarskoj. Da li je neka reprezentacija Bugarske i Radnički nešto pred prvenstvo prijateljsko. A ja sam tu utakmicu tako odigrao, u životu nisam igrao tako utakmicu. Ne samo te brzinske sposobnosti koje ja imam prirodno, nego sam tako odigrao tu utakmicu da sam ja njih prolazio, driblo. Ja sam, kao da sam igrao s decom. Gde Miljan, znate kakav je Miljan bio, koji je ušao u slačionicu gde sam ja potušao u odelu i zagrlio me, kaže, ja ovo do sad nisam vidio. Tad me je zvao posle za reprezentaciju. E, on je rekao, zvao Džaju, i rekao, uzimajte ovo, kaže, inače, kaže, ovo ja dosta nisam vidio. Inače, ode kod Ćire. Da. I onda, preko Čizmića Vlade, koji je u to vreme upravi, sin, valjda, studira u Nišu, i onda napravimo kontakt, ja dođem na razgovor. Klina Zvezda, kad zove, tu nema mnogo priče. Nikad nije bila velika razlika između nas u ekipi. Dalje, 100 do 200 hiljada u tim primanjima ugovornih obaveza, stan ili neki auto, znači, zato smo i bili kompaktni. A ovo danas, ova igra za paštetu, a ova igra za milione. Tu nema drugarstva. Jeste, da li neko obećanje Ćiri na tom razgovoru ili... Ne, on je htio da ja dođem u Dinamo. Ja sam rekao da imam razgovor, čak i Hajduk je interesantan bio. Ništa on nije, čak ni to kad nam je dao, zvali smo ga tačno i to da vidimo šta treba, kako obavezno ima da mu vratimo ono što je dao. On ne kaže, to je moje poštovanje za dobrog igrača, nema to nikakve veze, znači isto je tu korektno bio. S
Skoro sam u nekom intervju video si izjavio da ti je najlepši gol u karijeri neki u dresu Radničkog iz Niša protiv Partizana. Protiv Zvezde ili protiv Partizana? Ja sam pročito protiv Partizana, sad ne znam na koji si gol mislio. Ono što mi je prosto neverovatno i Pixi kaže za sebe da mu je najlepši gol u karijeri gol u dresu Radničkog protiv Partizana na 1-1. Znači neki gol koga nema nigde na YouTube-u. I pored svih onih silnih golova koje je davo kasnije u dresu Zvezde, Marseja, reprezentacije, taj gol je zaista bio lep. Pa me zanima koji je taj tvoj. Misliš uopšte najdraži gol ili... Najlepši. Najlepši. Aha. Nije taj najlepši. Bilo je dosta lepši. A se sećaš koji je? Pa, obično moji golovi su zato što sam igrač u prostor, igrač koji ide 1-1, igrač koji... To su golovi u pulsu, u maksimalnoj brzini, u pulsu 220, ja ne izvodim prekide, moji golovi su svi iz igre i moji su igrači daju golove na moje pase. Dok oni recimo izvode i aut i slobodan udarac i penal i ne znam više šta ne izvode. I onda sam, obe godine sam ja bio strelac u Zvezdi drugi, jedan je bio Pixi prvi sa svim izvođenjima, ja drugi bez jednog prekida, sve iz igre. A najbolji, ono, kako se kaže ovo danas, onaj koji zadnji pas daje, sa najviše asistencija, tada nisu vođene asistencije. Isto poslije kad je Panče bio isto, on je bio prvi strelac, a ja opet drugi bez jednih tih prekida, penala i toga. Ajde, izvuci mi najdraži gol u dresu Niškog Radničkog pa da upišemo igrača. Pa sad ja ne znam koji je tu najdraži. Ako se ne sviđa. Najveću težinu ima taj protiv Zvezde ili protiv Dinama. Protiv Dinama iz Zagreba sa desne strane, recimo protiv Dinama iz Zagreba, s desne strane ode mi preko noge. Nije to bio ni... Šutirao sam baš sa desne strane, Ivice Šesterca još u nekom kontranapadu i ona mi odskoči i ode mi preko noge i preko golmana u suprotno ćoše tako, lopta i tu ostala. To je najlepše, ako govorimo o najlepšem. Redki su moji golovi takvi, obično su oni u trku, gurnem pored golmana. Meni je bitno, kao igraču, bilo da lopta uđe, da prođe liniju. Ajmo igrača iz Radničkog za top 11. Iz Radničkog? Da. Pa ja bih tu morao stavim nekog od mojih tu bližih. Pixi, ako računamo u... Pa Pixi je dama da Pixi imaš kasnije i u Zvezdi, kako hoćeš iskoristiti. Pa imam drugog iz Zvezde posle, pošto od moje generacije. Okej, stavi Pixi. Stavi Pixija tu. Desetka ovdje, a? Da, može. Mnogo se pričalo u to vreme isto i o njegovom prelasku, pre svega u Zvezdu. Trebali smo i tada zajedno, recimo. Ali, opet, Pixi neophodan. Draža Marković, varijanta malo države uvek. Neko sada, manja, ali uvek ima uticaja. I onda on... On vode godinu dana prije isteka ugovora, pošto isti ugovor imamo, a ja ostavim sve četiri da odredim i posle četvrta. On je odigrao sjajno te utakmice sa St. Gallenom, sa Interom iz Bratislava. Da, da, igrao je dobro. Kao klinac ulazio, tad smo počinjeli i on igrao te dobro. To su ga utakmice i dovele posle u Zvezdu. Čak taj gol o kome sam pričao protiv Partizana na JNA je identičan, preslikan gol koji je dao možda tri dana ranije ili tri dana kasnije, ne sjećam se, protiv St. Gallena u Evropi. Znači vole neki sa 16 metara. U 90. On je kompletan igrač. Takav kvalitet igrača da recimo više je pružio reprezentaciju nego za Zvezdu. Više je pružio Nišu nego u Zvezdi. Njemu je trebalo ono uklapanje 6 mjeseci muke. Onih prevrata Vasović rasteruje onu generaciju, stavlja ga, daje mu traku. Možda dečko iz unutrašnjosti, jako je kvalitet i dobar igrač, teško sva taj teret pada, kapitenska traka, da vodi igru, pritisak navijača, ali istrpao. Istrpao je i vratio se. Izvuci mi neku dobru anegdotu o Pixiju iz niških dana, znači ne iz beogradskih, nego tad kad je bio klinac, kad je počelo se priča o njemu, je li ima neka dobra priča na terenu, van terena? Pa može i van terena, neka, da je zanimljiva anegdota, onako. Po mogućstvu da do sada nije ispričana, mada je to jako teško. Pa ne znam, imamo više tih normalnih anegdota. Recimo, nepuštanje tada mora vratimo Radnički, uspali smo iz lige, čovječe. Treba ga vratimo, a sad ja i on smo ostali, ovo drugo, koji smo došli ti mlađi, ovo drugo je otišlo. I sad, Knežević, koji je sportski direktor,
koji je jedan izvanredan sportski direktor, jedan od retkih dobrih direktora. On je dan dan živ, je, ima problem malo oko, ali i ovom putu ga puno pozdravljam. Jedan od sportskih direktora koji je znao kako da nastupi kod igrača, s kim kako da porazgovara. I onda je znao, recimo, zove meni Pixija i od nas traži jedan deo gdje ja i Pixi to prihvatimo igrački, ali odmah onaki kakvi smo jedan i drugi, odmah kažemo daj vidi sa ovima ovamo pozadi, šta ćemo s Rizom, šta ćemo sa ovima, da oni to isprate. Nismo imali neke posebne stvari. Jedno dete iz Niša koji neviđeni talent, jedno dete koje je muzikalan, koji voli muziku našu, izvornu muziku, i ove nove diskoteke, ali koji je htio da uhvati mikrofon, da peva, da se ono... Da je to sve posle nekako pogubio. Ne znam šta se tu desilo. Sa selo pored Niša, znači sa, dete sa sela koji... Pasi Poljana. Da, tu koji ja već živim tu u hotelu, u centru, isto posle neki stan, onda on ne ide kuće, stavlja torbu, ostaje tu, naš, imamo treninge. Tako da, zato smo i kumovi posle bili, nismo se razdvajali. Koji je znao da, recimo, mene kao igrača onog momenta da me spoji s golom. Znači, zna je tog momenta da ta lopta može tu da dođe i samo tu može da se da gol. A sad je moje da zatvorim to. Dobro smo se uklapali kao igrač, jedan vezni igrač i jedan igrač napred koji je tražio loptu u prostor i da je on to znao da je isprati, da da, ja da završim ili vratim povratno nekom od igrača. Mm-hmm. On je došao po tebe kolima u Niš kad si prelazio iz Radničkog u Zvezdu, tako? Pa mi smo se družili na stopi, ja sam dolazio u Beograd dok je on bio ovdje. On često dolazio do bilazi roditelja, tako da naše druženje nije prestalo time što je prešao drugi klub. Mm-hmm. Znači, šta je to 200 km, tako da kad nađemo slobodno vrijeme ili on dole ili smo mi ovdje, tako da... Kako ga vidiš kao selektora? U jednoj teškoj situaciji dolazi, gdje nema više mjesta za greškom. Ne greškom njegovom, nego ne smemo više da propuštamo ovo što sve propuštamo. Smatram da i sad nismo trebali da propustimo. I kvalitetom nismo trebali. Ima autoritet kod igrača. Treba ga samo podržati. Ne smemo da nam se desi ono što nam se desilo s Mihom. Kad je stao, nismo stali uz njega, kad je napravio tim, kad je trebalo sve da je kako treba, mi smo ga pustili. Sjeća se kako su bile situacije. On je tu jak, zna fudbal, bavi se tim trenerskim poslom, sad ne znam koliko će moći to da isprati tamo i kako će da se dogovore. Ja mislim da je već to i dogovoreno. Nije još ozvaničeno, Nije ozvaničeno, ali to je to. A smo čudni mi. Znamo mi da od veličine, sad više smo postali poznati da od veličine napravimo loše, nego ranije smo pravili od malog igrača ili nepoznatog pravimo veličinu. I bili smo u Evropi poznati po tome. Kvalitet da smo dizali. Sad smo već malo počeli da spuštamo veličine, što uopšte nije dobro za sport. U bilo kom sportu govorim. Prelazak u Zvezdu, sa Džajićem si se dogovorio posle prvenstvene utakmice na Čajeru 1-1. Tad ste, ja mislim, sjeli... Ne, već odmah posle toga, ali već posle nekakvog dana. Mm-hmm. Sjećaš tog sastanka, šta je bio? Pa nemaš, dolazak kod Džaje ne pričaš o novcu ovome. Mm-hmm. Ti si sretan da dođeš u Zvezdu. Gledaš da prođeš slično, mada je i politika Zvezde bila takva da nije pravila velika oscilacija. Da li je za nekog 200, 250, nekog 150, ali u nekih 100.000 smo svi tu. Razlika je u obeštećenju, ako kao što je bila razlika kod Mihe, recimo, da su morali da plate veliko obeštećenje. Inače, ona naša primanja, ono što mi u slučajnicu, tu smo. Slično sve, a? Da. I to je vrlo bitan moment u sportu. Malo je folilo da direktno iz Radničkog odeš u inostranstvo. Menadžer Radovanović je radio na transferu i trebalo je u paketu sa Borom Cvetkovićem da odeš u Brest.
ali pod uslovom da Francuzi prodaju svoja dva stranca. To se nije dogodilo i transfer je propao. Tačno, ja kroz celu karijeru sve sam kasnio po godinu. Uvek za godinu kasnim pa odem ono drugo. Iz Niša sam imao već kontakt, Francuzi su me hteli, u to vreme Muslin, sportski direktor Bresta, igrao Pižon tako, tamo igrao tom timu, igrao Muslin. Dosta naših igrača igrao to, Milo je posle već. Još neki, da. Nisam otišao, ali nisam ja trebao da idem u, tada, u, ne samo za Brest. Tu se desilo drugo nešto, imali smo i Ascoli. Mm-hmm. Ascoli, Bora, isto, pa smo išli u taj Ascoli, nismo otišli, ali ja, mene, nije novac u pitanju. Ako ja ne vidim sredinu, grad, pa prihvatit ću za pola i za trećinu da igram gde je normalno, nego negde gde meni to ne odgovara. Mm-hmm. Zato sad nisam teo ni da stanem u Ascoliju kad je Bora ostao posle u Ascoliju. Pa sam kasnije, posle godinu dana, otišao u Brest. Mm-hmm. Kad si u letu 87. prelazio u Zvezdu, rekao si prijateljima, kad se za godinu dana debelo prodamo inostranstvo, kupit ću Mercedes, izlepit ću ga dolarima i provozati se kroz Niš u inat svima koji su me osporavali i dezavuisali. Pa ne, nije baš bilo tako, ali znajući da volim dobar auto i dobra kola, ja, iako sam došao u Zvezdu, kupio sam, za sve pare sam dobio, sam kupio auto. Koji? Mercedes. Znači, izlade u Mercedes. Tada jedini tada u zemlji taj 200D je bio. Imao je Džaja neki 190 i ja 200D, još ja neću namraga registra. Ja 6 mjeseci trebam na probne. I sad kako parkiram pored Džaje, on me zove da pomerim auto, znaš šta će da kažu navijaču. Kažu što hoće, ja sam za moje pare kupio. Ja nisam ukrao ništa. Tako da... Jesi ga registrovao posle? Jesam. Ali 6 mjeseci pa stvarno nisam ga registrovao. Stalo na probne. Produžujem ja probne, nema veze. Prvi gol si dao, sećaš se protiv koga? Debitanski gol u dresu Zvezde. Debitanski gol... Protiv Prištine? Da. Tu je Robi dao isto svoj debitanski. Da, Prištine, 7-1 je bilo, da. Ovde. Jeste, 7-1. Ovdje, uklizao sam na jednu loptu. Pixi mi je odigrao, ja sam uklizao, da. Ja sam ja ušao tu. Ne mogu se setim. Ja mislim da sam ušao. Tamo je bilo 7-1. Ja mislim da sam, da nisam od starta počeo. Znaš što je te godine se dešava? Ja dolazim u Zvezdu, počinje pripremni period, Elsner odlazi. Mm-hmm. I vidim ja, Vasilj planira da igra visoko i mene da stavlja na centar halfa. Na libera? Da igramo ono visoko, da. Do centra, to dobro zamišljeno to. Igramo visoko, brz pozadi, pritisneš tamo, u našoj ligi možeš svakog da pritisneš, na svaku u prostor stigneš, ali ja ne volim da igram to. Međutim, pred prvenstvo, pop, mene ne mutim. Vrati ono staro, verovatno konsultacije sa kolegama, i ja tu nisam ni igrao prvo. I onda sam tu počelo je... Ulazio sam u ono do jednog ekcesa koje smo imali. Ti i Vaske? Ja i Vaske. Mm-hmm. Ne, ja i Vaske. On je bio specifičan tip. Veliko ime. Mm-hmm. Znači, kapitan Ajax, osvojio Ligošem, je li tako? Veliki trener u Zvezdi. U Zvezdi u to vreme, Bog i Vatina. Sada, karantin hotel Jugoslavija, ja spavao s Mihom ili s Joksom, Cimeri. A uvek, pred neku bitnu utakmicu, on zove nas dvoje, troje, šta mislite ko da igra? Znaš, ima neki problem, neko povređen, da... Ja kažem, taj. Ništa tu nema frke. A međutim, ko da igra sa mnom i s Borom? Pa da li je tu Joksa bio nešto, neki spolje da se ubaca, da zatvara? I u karantinu, u hotel Jugoslaviji, on diže frku, ko će s kim da spava? Ja kažem, ja znam s kim spava. Ne može to kako ti hoćeš ovo, ono, bre, ako ne može, ne mora, ne igram. A s kim si spavao? Možda ideš, ja mislim s Mihom. Mm-hmm. S Mihom. Ne, nije bio Miha tada? Nije Miha, sa Mazom. Mm-hmm. Ili Joksa. Maza ili Joksa. Jedno nivoje. To su mi 3 cimera bilo. I on mene čovjek otara iz karantina. Ja to prihvatim. On to kaže, ja kajem kad večeram idem, nemam problema. Zoriš se večera, spakujem, odem. Sutra dan,
na treningu, treba se ide na pripreme neke, ne znam šta je to bilo. Mene nema u timu. Kažnjen sam 6 meseci. Jako džaj, kaže majstor, ja nisam celer, kaže, nemam veze. Vasović kao, nema veze. Prvo, komisija me šator kaznila neko. I ide se, to već hvata, ide se na pripreme, one zimske, to je bilo stalo, pred kraj nekog prvenstva se to dešavalo, ide zimske pripreme. U Medulinu, u Medulinu smo bili na pripreme, dole negde smo bili. Čovjek nije izašao koliko ste vi bili na treningu. Znači, njegove treninge vode pomoćnici. On sedi i celo prvenstvo. On sedi, pije se viski, gledaju se kasete s novinarima i ne izlazi na trening. A mi, ja sam izjavio jedno, možda imate to ponavljeno. Evo ima tvoja izjava, kaže, Vasović je najbolji trener u istoriji Zvezde jer je 6 puta tokom sezone izašao na teren i osvojio titulu. Ali je imao sjajne saradnike u Vladici Popoviću, Vojkanu Mreću. Da, da. Oni su radili, on nije izlazio. I što se dešava, odlazi se, ja imam tada Udineze, Džaja na pripremama tamo, kaže, majster, vidimo se, iz Beograda vidimo se, kaže, Udineze. U Udinama. Ja dolazim ovdje, pogledam spisak, mene nema na spisku. Ovaj otišao, nema na spisku, ostajemo ja i Peđa Stanović kao trener kondicije. Pa ovaj je sneg nekako preko pola metra u Beogradu na Marakani, ja tu šprintem dio kod nas, ja imam taj inat, ja se spremim sam. Peđa me tero, znaš koliko on to tero kao kondicijni trening, ja i preko toga duplo. I sad, tamo je bila neka priča, ovamo, namo, ja tu posvađam s nekim od igrača, vidim ja da mi duva to od Vasovića. I on sad pričam istinu. Dolazi Vasović, vraća se Zvezda, ja određim drugovima, što sam čuo što se kom interesali, frku ovamo, namo, piksi kao nisam, oni ispade tu mala frkica dole u kačionici, ja kažem ti, mi smo drugari, ali to nije u redu tako, on već vidim suzu upušta krivom ovamo, ali se na tome završava, vidim, dam ja da je Vasović u biti. Šta da mu radim u to vreme, ja sam takav. Budem li u kancelariju s njim, jedan na jedan, ja gubim sigurno. Gubim u smislu, on daje izjave za ono što hoće, ko to mene više pita. I ja, sad će je lepo, što se on igra mojom sudbinom, a i sad ja malo da izvršim ja pritisak na njega. Sad čekam ja njega tamo gde živi, u onom mantilu njegovom, onom bosovom. Imam tu policajce koji čuva ambasadu. Ajde, to rešim nekako. Sad čekam ga u liftu. Frku na njega i ja htio da ga udarim. On je pao na koleno u liftu i asma mu, on imao asma, nisam ni to znao. I ja kažem, slušaj sad ovako, ti si igrao sa mnom, mojom sudbinom, e sad ovako, sad ću ja da probam koliko mogu ja. I ne interesuje mi, ja igram. Sutra dan na treningu, ja kažem to svim mojim drugima. Nemoj da se mešate, imam problem s trenerom, sad kad bude došao, to je moja i njegova rasprava. Kasnijemo s treningom jedno 45 minuta. Niti oni dolaze ovamo, niti ja idem tamo kod njih. Oni me zovu u trenersku, ja kažem, sve što ima da kažete, može kažem od mojih drugara ovdje. I jednom momentu ulazi Cvele, Džaja, potpredsjednik jedan, drugi predsjednik, Vojakis, svi treneri. I on kaže, majstor, ja nemam ništa proti tebe, evo igraš, kaže, sljedeću. A sljedeća utakmica je Priština u Prištini. U ono vreme, Murići, Bokri... Nezgodna ekipa, da. I pun stadion. Znači, on mi gurnu kosku da ja... Sreće, a to vidiš kako je sreće, kad se ja spremim. I sprema, ja tamo dam 2 komada. I namestim, ja mislim, 1, 2. Pixi daj 1, 2, 3, 1. Sad ja, kakav sam po temperamentu, kako dan go ja, Rafa, streljam publiku. Oni ne može da zustavaju onu masu, to je već počelo redanta. Ne može policija da ustavaju ovim, čale mi u publici, za glavu se hvata, kaže, dobro si normalan. Šta radiš ovdje? Ubiće nas. I poslije te utakmice, ja sam tu polusezonu najbolje igrao u Zvezdi. Ja sam svaku igrao i svaku sam bio možda igrač utakmice ili je od najboljih. Da, rekao si da si bio drugi strelac tima. Da. Evo protiv koga si dao sve, Sarajevo si dao 2 gola. Dao si protiv budućnosti, protiv Vojvodine, Prištini, da, u obe utakmice, i u jesenjoj i u prolećnoj polosezoni. Protiv Radničkog iz Niša, recimo 4-2 po 2 gola Binić i Stojković. Da.
To je tako, to je tako, obično, ali najbolje znaš te igrače. Najlakše ti igraš kad ti igračima koje znaš. Jeste, Želji si dao isto gol u pobjedi od 2-0 i Osijeku dva gola u pobjedi od 6-1. A ovo je jedan članak isto ima veze sa Vasovićem. Kaže, Bina je često stradao zbog drugih, nikada zbog sebe. Onda tvoja izjava, kažeš, ja sam kao igrač stasao u nekim ranijim generacijama, kada se tačno znalo šta su drugarstvo i profesionalna solidarnost. Uvijek sam se trudio da stanem iza svog druga, mada ima i oni koji ne zaslužuju da se stane iza njih. Onda se piše kako si fizički napao novinara koji je pisao loše o Piksiju Stojkoviću, a Piksi te nije zaštitio kada si ušao u sukob sa Vasovićem. To je vjerojatno ova priča iz slačionice kad je malo te ne zaplakao. Da, a nisam meni ni tražio neku zaštitu, nego sam ono istino, što je istina. Pazi, ja sam razumio Piksija, on dolazi, daje mu se traka, kapiten je, teško mu ide, treba da ga prihvate i on ima tu distancu da nešto kaže. Ali nema potrebe se kaže, samo istina. Jer mene je interesovalo dakle mi dolazi, ko me kažnjava, zašto me kažnjava, ovaj nije, ko je, pa nije to došlo s neba. Ali, sjeća se poslije Vasovićeve kandidature za predsjednika. Ja mu dam podršku. U Obiliću je za ono što je ispravno. Ako sam ja imao problem s njim, kakav problem takav kakav sam imao, mogo je da mi u karijera uništi ili bude drugačije, ali nema veze. Onog momenta kad ja vidim da on ispravnu stvar hoće, znaš kad je bilo oko Fudbalskog saveza, ja mu dam kandidaturu ispred Obilića. On ja mogu da veruje, nema klub, a samo mu treba klub. Sjeća se kad je bilo da... Ja mu dam kandidaturu. I još neke klubove mu stavim uz njega, mada je... Onda... Bilo je ono udruženje za preporod i prosperitet futbala gdje je on osnovao, nešto je pa se kandidovao za predsjednika. Da? Znači, ja sam takav za... Kojeg si novinara napao? Što je pisao loša Piksiju? Nisam novinara. Da li je tu bio novinar ili jedan funkcioner u Zvezdi u to vrijeme koji drži War Local i koji je dobar sa... Ja tamo sam došao, tu sam u Zvezdi nov. Vraćamo se jednim autom, nemamo još kola, kući, poslije treninga. I vidim čovjek koji dobacuje ružno prema Piksiju. Onda još gdje je pomoćni teren Zvezde. Znači, funkcionar Zvezde? U klubu je. U klubu je, aha. Ja vidim ga gore, ne znam poziciju. Aha. I Piksi ćuti. Izađem iz kola. Ja hoću da reagujem, oni mi sad ne daju, oni znaju ko je, ja ne znam. Čekaj, bre, tako pričaš, tu si u mojoj kući, tako reći, na stadionu, ja to ne, jer ja imam jedan drugi čip. Ili je tačno, ili nije tačno, ili je pošteno, ili je pošteno. Znači, ćemo se pobijemo, posle ga se pomirimo. Ako smo, idemo zajedno na piće, ne znam da mrzim, ali ne dam nešto što nije tako. On je izgovorio neke stvari koje nisu takve. Zato sam tad i reagovao. Šta si izašao iz kola? Ne, pa onda su mene držali. Čekaj, to što si ti tu, ne znam ko si, možda si ti ko zgrada, nema veze, probat ćemo, pa kako... Ko je? Svećaš ko je bio? Pa ja znam ko je, ali ne moramo sad za javnost. Pa i posle je vodio i klub, imao i svoj klub. Aha. Jesi ga udario, nisi? Nisam. Nisam, držali su, nisam. Ali sam reagovao burno na neke stvari koje nisu tačne. Dao si gol u derbiju protiv Partizana u toj prvoj sezoni. Evo naslovne strane. Tempa, ti Vladislav Đukić, ti si dao nešto već u drugom, trećem minutu, jedna lepa akcija. Trstenik i Vrnjačka banja. Da. Šta je sa Đukom? Gdje je? Tamo je u banju? Tamo je negdje po manje, malo ga vidim, on je... Malo je Đuka specifičan tip. Aha. Ali je bio dobar. Slao sam u poruke, neki isto za ovu emisiju nije odgovorio. To je danas najbrži gudar. O. Da. Drugi minut mislim da je bio. Neki pas. Ne, ni drugi, manje, ranije. Ti si dobio loptu na... Oni su krenuli iz centra. Mi smo im oduzeli loptu i s kontre sam im dao. I onda onaj čuveni salto. Kad je počeo taj salto da postaje praksa? Jesi pravio salto i u Radničku? Već iz Niša, pred kraj, da. Se nisi plašao neke povrede nešto ili je to bilo smo? Ja i sad radim taj salto. Tako imamo pravili pauzu, pored banera da nam pokaže. Bolje je drugo. Pošto ja sam tu blizu koliko 60 godina, još sad će, nađeš igrača najbržeg u zemlji i nek izabere do 100 metara. Ne treniram 30 godina. Ne mogu da ponavljam, ali jednom i drugi put da proveri sebe ako je kasnije krenuo, da će se popraviti. Posle ću te pitati nešto o toj trci na 100 metara. Evo tog trenutka kada ti daješ gol u derbiju, 1-0 za Zvezdu, Bora je posle imao neku šansu. To je trebalo da bude na 3-4 razlike i mi odigramo 1-1. I čuveni poništeni gol Piksija Stojkovića, ne, Piksija sa pola terena. Da. Evo,
evo scene kada vi protestujete kod glavnog i pomoćnog sudije. Da, on šutira na gol, ovaj mu ništa. Lopta upućena direktno, pada tamo u gol, ne pada ni pre, tako, da je nešto, šans imao neko da stigne. Nego nema niko veze tamo, da li je neko stajao sa strane u opsidu. Sad ne znam pravila u tog momentu da su bila... U tom trenutku, da nije bilo ovog pasivnog ofsajda kao što ga ima danas. Da. Golman Partizana je izleteo van 16, izbacio loptu glavom, koja je došla do piksija na sredini terena. Bora ostaje sam sa jednim igračem Partizana. Znači, Bora jeste u tom trenutku u pasivnom ofsajdu. Na to su se i vadili tada. Da, da. Popu, pop, a Bobu, Bob. Slika kaže koja je obišla svet. Vaši protesti. Sudija Mamić je bio glavni i sudija Radović je bio pomoćni. I ja na čelu bunjenja. Kao i uvek. Šta si rekao, jesi tražio neko objašnjenje? Pa ne. To su stvari, to su specifične utakmice, znači eto daš drugi, gotovo rešio si derbi. Ali vodilo se tada i računa malo da tu ne napravimo neku ogromnu razliku. Imaš pune stadion, imaš jednu stranu, imaš drugu. Ako to bude drastično, imat ćeš problem. Sad je druga stvar, sad se dešava, nemaš utakmicu. Onda oni prave svoju zabavu. Više ne znaš šta da radiš. Do ranije je bila interesantna utakmica, sigurno skrene sve što je loše na tribinama. Dobra utakmica, golovi, šanse, driblinzi, centar šutevi, prekidi, tera navijača da gleda. Vučenje po terenu, oni ne znaju šta će, oni onda kreću između sebe i dolaze nam ekscesi koji su neminovi. Jel si igrao u Mostaru 5-0? Igrao sam više puta. Ne, te sezone, uzeli ste titul, ali ste izgubili od Veleža 5-0. I dosta igrača mi je pričalo o toj utakmici. To je utakmica, mislim, u koje Vaske odlazi da gleda. Ja mislim da nas nekoliko nije išlo. Je li to u vreme kad je takmičenje? Jeste. Vaske odlazi da gleda Real, ja mislim, jer je Zvezda izvukla Real. I ne vodi on tu utakmicu, nego vodi pomoćnik. Mislim da je Vladica Popović vodi. Da. I da se tu svašta dešavalo, Velež je slavio 5-0, Predrag Jurić je dao, ja mislim, dva gola, Tuce isto, ubili su vas. Kad smo kod Velež Mostar, tamo igra u to vreme Slišković, je li tako? Blaž. Blaž, dobro. Oni Pantelić iz Niša, to onak gotovo ko Niša ti se vraća. Okej. Repustivci, drugari. Radnički igra utakmicu protiv Vraša. 1-0 vodimo. Ja većeg ludaka u sportu od Pantelića nisam vidio. Pozitivnog ludaka, razumeš? Golmana koji mora da si, dobar golman mora da si baš specifičan. Koji napali nas gotovo kraj. Sudija izmišlja penal. I Panta uzima loptu i daje Blažu koji su kolege iz reprezentacije i kaže sad ti hvatam živu i gotoviš. Ovaj stavlja loptu, zaleće se, golmanova leva ili desna, Panta je hvata živu. Znači gotovo, treba se svira kraj. Na šta uradi ludak? On uzne loptu i baci u korner, kaže ti dam još jednu šansu. Mi ne znamo gde smo. Znači klupa, svi u ludilu, čovjek nije normalan. Korner, a on kaže sad ovako, sad je ponovo moja i više ti ne dam šansu. On je brže za korner. Kad on direktno u 16-tercu, moja, tu bežimo i mi i protivnici. Jedan specifičan, jedan dobar vođa, pozitivac, a neizmerno lud i hrabar. Pa se sjećaš kad je uhvatio loptu za reprezentaciju, kad Pižona povrediše penala. Raki pokojni pomaže Pižonu, Panta se vata, zašto je skrivio go, kreće tamo i uzima loptu, prolazi pored Raki, kaj sad ću promašiti penal. Raki ostavlja Pižona, nek vam to Pižon ispriča i trči na klubu kod Miljana, kaže, ovaj ludak će da promaši. I onda ona mešta loptu, kreće se, gleda klupu, oni više niko ne gleda u takmicu, oni glavu dole i onda on daje go i kaže šta je. Zamisli u tom momentu takvog ludaka koji on kroz zezanje to radi, a ovi umiru. Potpuno van svakog šablona. U toj prvoj sezoni evropske utakmice protiv Plovdiva i Briža, ti si odigrao dobro tamo u Bugarskoj, ja mislim čak da si dao si gol. Da, ima taj gol gde sam iz kontra jednog prostora. Da. Finale kupa protiv Borca, kako si podneo onih 0-1 i onu senzaciju? Mnogo loše. Mnogo loše zato što
To je onaj moment gde Pixi malo olađeni odnosi ono zbog basketa. Igramo finale kupa. Penal koji ne mora sudija da svira za nas. I on ti svira penal. Uđemo u lošu utakmicu, pocinjivački malo naš, mi Zvezda, borac. Ajde tu na bratski to sve, ali ne uđemo kako treba. Nećete. I penal čovek izmisi. Pixi se hvata za penal i ja mu priđem. Mada smo, već nismo malo, znaš ono, malo nismo. Ne da ne pričamo, ali oladili, odnosno se kajem, šutiraj, šutni lepo, gledao te, gledao su utakmicu, on je već bockao dva. Proti Veleža je bockao možda jedno 7 dana pre te utakmice. Da. I on kaže, nema problema. I on je bocne i ovaj hvatiš je. I neće, i neće, i gubim kup. Ja još ne govorim s Vasovićem. Ja znam da igram uvek, ja dresa brojem 7 kad ostave ekonom. Ostavlja adresu, je trener dođe sa spiskom i kaže ko šta igra. Ja to nisam čekao, ja znam da igram broj 7, ovi drugi koji će da igraju nije mi interesovalo. Tako je bilo 6 meseci kad je frka prošla, kad sam napravio frku. Zbog onog što su me kaznili bez veze, a ispravan sam. Međutim, ja se tuširam i čujem Vasovića u slučajnici koji kaže, majstore, kaže, nema veze, nije ni bio penal. Jedva su me zostavili. Na njega, onako, po šamponom i sve. Frka neviđena je bio. Čekaj bre, čovjek ti se udio. Svirao ti penal, gubim kup. Kao nema veze. Kako nema veze, bre? I 5 dana kasnije opet penal za Zvezdu protiv Vardara i opet se Pixi hvata za loptu. Nije bocno i dao je gol, ali ta hrabrost, uzmeš opet penal posle svega što te znaš. Ne samo hrabrost, i pritisak Vasovića. Da će se te godine ko konja mu pritiska pravi. Možda je to dobro, možda je to i napravilo igrače, možda ga je nekom momentu malo usporilo, ali je strašan pritisak njegovog da izgura tu Zvezdu. Sve će za rastoranje Milka, Boška, Čakalić, Goročina, Uzovno, Mitrović, sve to, ta generacija Zvezde koja je bila najjača dugo godina mlade, te ekipa je sve rastorena i da to je njemu sve. Daj mi jednog igrača sada iz ove Zvezde, dakle, samo ovaj period, 87-8, jer ćemo posle da se posebno osvrnemo na onu generaciju iz 90. 91. 7-8? Da, opiši jednog igrača. Bora Cvetković. Ajde, Boru. Ti? Bora Cvetković. Tu u špic. U špic, ali ne tu. Dva polu špica ovde. Dobro, može da hoćeš. Ti sam kreiraš svoj tim i... Daj mi neku dobru priču o Bori. Lale sa Korane. Da. Mnogo interesantan igrač. Hitar, ne toliko brz, ali hitar. Igrač koji igra u pokretu, igrač koji jedan na jedan gazi, igrač koji zna da da gol, igrač koji hoće da odigra. On je tu bio kompletan. I malo me podsjeća na ovog Italijana iz Milana, ovog malog špica, mada on je bio taj centralni. Van Basten? Ne, onog isto malog, suvog, onako što igra napadača. Inzaghi, šta? Aha, uvek je tu na ivici, da li je ofsajd ili nije. To mu je bio i kvalitet da tu, na tu hitrinu dobio 2-3 koraka i dobio loptu. I dobar igrač i van terena dobar dečko. Dobar drug. I dan danas. Radili smo skoro sa njim priču. Pa ja prvi od te generacije počinem da se bavim u fudbalu, sećaš se sam. Koga ja angažujem, sve te iz generacije, Mazu, njega, Diku, dovedem ovoga maloga, što je trener u Partizanu bio, što je bio sa mnom u Japanu. Sve te momke i ja prvi dam poziciju trenera. Ratka, ovo. Znači, sve sam i ja prvi dao, Milinkovića. Kako to izgledalo kada Bora i Bina ukrste? Tu kako god da daš loptu, ona je prava. Najlakše je ovom radio reporteru. Koji kaže strašan pas Vrsinečkog, a nas dvoje jedva stignemo u tu loptu. Ali je lako odigrati mene i njega koji ukrstimo i gde god je odigraš i ko malo pogrešiš, neko od nas dvoje to stiže. Dok imaš problem kod Panča koji hoće u noge ili tu. Znači imaš i dva brza igrača, zato su ti pasevi Vrsinečkog bili
Kako treba. Jel izlazio Bora sa vama? Jel da, Bora, da, da, da. Ima neka dobra priča. Nema tu sa nama. Šta je Zvezdi donio rezultat? Ajde sad preskačemo. Ništa mi nismo bolja generacija, nešto posebno od Džajne, od Pižoni, od Šekije, od Bore Kostića. I tu je bilo velikih igrača, možda i većih od nas. Ali ovdje smo imali jednu drugu stvar. Shvatili smo i ja bar, prolazeći kroz od sela preko manje grada, veće grada, još veće grada i dolazak u predstavnicu, da bez drugarstva, bez kolektivnog sporta, gdje učestvuju nas 11 ili 16, nema rezultata. E, mi smo to imali. Nije mogao niko da uđe među nama. Ja se nametnem svojim mentalitetom da budem na čelu te ekipe i onda ne dam. I onda oni znaju da ako ispadneš iz toga, više nisi ne tu, gubiš i vamo. I takvi su i momci bili. Prvo pobednici, drugo, kad smo izlazili, sećaš si sam, izlazili smo svi zajedno. Odemo, recimo, primimo platu prvog, ja do petog zamenim, potrošim dinare. Od petog menjam devize, Pančo je kupuje od mene, on ne troši nikad. On ni Coca-Cola ne plaća, takav je. I sad ja zamenim, do petog nemam više dinare, deseti, ja više nemam. I ako selet kem nemam lovu, kaže, kako nema, sad se prijavim. Ja svaku večer ti izvodim. I celu ekipu hoćete da budemo na okupu, da smo svi zajedno. Ja plaćam, a ja pijem Coca-Cola. Ja ne pijem alkohol, ne pušim. I stalno plaćam. On kaže, majster, dođi sutra, ja dođem sutra, on desetku šteka me za malo, ali da mi i to mi potrošim. Ili Zvezda plati. Ja sam odnesem račun iz Taša i on, kaže, šta ste radili za 19.000? Pa si hteo da budemo na okupu. Jesi hteo da svi raduju i grad, i narod, i svi. Mi smo to čačavali. Hoćeš porodičnu atmosferu, onda plati. Ali je znala to da ispoštuje Zvezda, razumno. I to je donelo rezultat. Doći ćemo do tog perioda, dakle imamo tri igrača, Simovića na golu, Piksa Stojkovića i Boru Cvetkovića. To je bila prvi deo emisije sa Dragišom Bjenićem u mojih top 11. Ukoliko želite da čujete šta se sve dešavalo u tom drugom delu, u drugoj etapi karijere, budite uz naš YouTube kanal i pogledajte i drugi deo emisije.